Ajde. Ajde dolje, pa ćemo vidjeti. Ajde dolje. Sad šipke ne smijete. Ajde dolje. Ajde dolje, ajde dolje. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ništa ne smeta kad vremi, brat. Brato, ajde dolje. Stop, jebote, zemo da ti jebeš. Dolje. Popušio si ga, ajde. Samo Fuat ako te čuje, ajde dolje. Stani, ne velja to. Digni Fuat i dama. Vani ćemo ove da stavimo. Čini mi se da vani bolje će da funkcionišu. Diži oziroma, diži. Ove zadnje vani. Diži. Zadnje vani, si čuo kralj. Diži. Op, dobar. Ako smijete, posećem ih koji. Ajde dolje. Dolje, brate. Ajde. Ajde. Dolje, ajde. Ajde dolje. Aj malo mačku napolje. Dobro, malo, što se ljutiš, bre. Oj, aj dolje. Malo kaciraj, samo malo, previše se tiše mačku. Dobre, tako, aj dolje. Da hmilji. Aj dolje. Gledaj ti tamo, sokole.